se nešto dogodilo. Marta Mićić je pre 4 godine izgubila sina Dušana, koji je vozeći bicikli nastradao, kada ga je vršnjak koji je upravljao automobilom marke BMW usmrtio samo nekoliko metara od porodične kuće. Marta se priključila inicijativi roditelja, čija su deca tragično nastradala u saobraćaju, kako bi zajedno zatražili pooštravanje kaznene politike za počinioce krivičnog dela ubistva u saobraćaju. Naš slučaj se sada trenutno nalazi u Kasacionom sudu u Beogradu, već par meseci. Znam da se tamo čeka, znači ništa, to nije sada neobično. Znate, samo je malo 4 godine nešto provlačite, ne završavate neku priču i koliko god vi da idete napred, to je nešto tu kod vas i prati vas i vi to niste završili, a dugujete svom detetu. Inicijativa je, prema rečima naše sagovornice, tokom godine imala niz sastanaka. Sastali su se sa ministarkom za brigu o porodici i demografiji Darijom Kisić, ministrom unutrašnjih poslova Bratislavom Gašićem kao i ministrom saobraćaja Goranom Vesićem. Od svih su dobili podršku, a očekuju ih i novi sastanci. Tu smo iznali svoje predloge o izmeni i dopuni zakona o saobraćaju, tu su bili i načelnici saobraćajne policije. Zaista je bio jedan konstruktivan sastanak gde su i oni nama izdvojili svoje vreme, izašli u susret i dogovorili smo se da zajednički radimo i delujemo, da će, kada i oforme tu grupu oko tih izmena zakona, čak će predstavnici roditelja moći da učestvuju u samom toj izradi tog novog zakona. Inicijativa traži pooštrenje kazne osobama koje usmrte decu u saobraćaju, te da kazne za ovo krivično delo budu od 15 do 30 godina zatvora, kao i to da im se oduzme pravo da presudu čekaju na slobodi. Prema podacima, tokom 2021. godine u Srbiji je 11 dece izgubilo život u saobraćaju, a 2022. skoro 30. Roditelji, članovi inicijative, su svesni da ništa ne može vratiti njihovu decu, ali im je cilj da se bore da drugi roditelji ne dožive njihovu sudbinu, da svako dete bude bezbedno, kao i da nađu pravdu za svoju decu.